to me nešto ispunjava, ti kolači. Očekujem da nešto naučim. Da bi drugi ljudi naučili nešto od mene. Mislim da sam dobra u tome. Volim da učestvujem u takmičenju. Pa probam takmičarski duh. Očekujem da pobedim. Ako ne prva, pa... Da testiram svoje granice. Radi pobede, da mogu i više od toga. Takva konkurencija. Veliki izazov. Nove tehnike, nova dostignuća. Neka nova znanja. Lepo iskustvo. Mislim da će biti zabavno. Volim ovaj posao. Okay. To je to. Prvi poslastičar Srbije.